Gospodine predsjedniče, pa nemojte se nervirate. Vi ste uspeli ono, da li se čujemo? Ja se izvinjam, nemojte mi trošite vreme, a mogu ja da govorim? Pa taman ste se pomirili lepo i sad ovo na kraju opet neki cirkus. Viče Đurđević Stamenkovski, ja vam neću računati ovih 20 sekundi tokom kojih je ona vikala, vi samo nastavite. Hvala, gospodine Orliću, i vi ste ušli u neki tolerantni mod, ne znam šta se s vama dogodilo. Dakle, videćete se lepo u ponedeljak, opet ćete se vi pomiriti, neće biti više ovakvih nemilih scena kao juče, jer zapravo, Aleksandre Vučiću, vi treba budete srećni. Vi ste postigli ono što tražite i što Srbima nikako da se dogodi od kad postoje, a to je jedinstvo. Da li neko u ovoj sali ima nešto protiv plana da nema priznanja Kosova i da nema stolice u Ujedinjenim nacijama za Kosovo? Evo, ako ima neko ovde, nek digne ruku, nek se izjasni. I to je pošteno. Dakle, većina nas, ogromna većina nas ovde nema ništa protiv toga i nema potrebe da se mi ovde koljemo oko toga. Ima jedna druga stvar. Vidite ovako, mi jesmo za Evropsku uniju, gospodine Vučiću, ali ima jedna firma koja se zove Knauf, koja u Evropskoj uniji svuda po svetu pravi kamenu vunu i pravi 12 milijardi evra godišnji promet. Ista ta firma Knauf u Surdulici truje masovno stanovništvo. A kako je to moguće da ono što je zabranjeno u Evropskoj uniji, kod nas je to dozvoljeno? Znate kako? Zato što ste vi direktno žmurite na ono što se zove ekocid. 15.000 ljudi umre godišnje od zagađenja vazduha. U takvu Evropsku uniju mi hoćemo. Ono što je kod njih zabranjeno, to će biti zabranjeno i kod vas i to nikakve veze s Kosovom nema. Ima još jedna stvar, gospodine Vučiću, da li smo mi ikad za ovih 10 zadnjih godina videli nekog poštenog Albanca koji sedi s nekim poštenim Srbinom i nešto zajedničko rade? To na Pinku i na vašem Hepiju nećete videti, jer su svi Albanci srbomrzitelji. A smejete mi se ovde prošli put kad sam rekao da je Nebojša Zelenović vodio svoje jagodare u Peć i zajedno sa Albancima uradio nešto da im bude bolje u životu. Da, sadili su jagode. Hajde nađite jednog Albanca koji je dobar, da ga stavimo u muzej odmah. Nego vaša politika je da, svi Albanci su šiptari, srbomrsci, neprijatelji, to radite već od kad ste ovde na vlasti. Dajte, nađite jednog poštenog Albanca, jednog dobrog Albanca, jednog dobrog Srbina i dovedite ih na Pink. Gospodine Vučiću, ovo ne znam šta je vama smešno. Vi samo se vi smejte. Vi morate da počnete da gradite politiku na primerima, a to je zajednički život, nisu parole, nego je život tako kad Srbin i Albanac sednu i mogu normalno da razgovaraju, a da se ne poubijaju. Toliko, srećan rad vam želim i sve najbolje, da vas citiram na kraju. Hvala.